I dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanje na otoku. Pa, stavimo smo preživljavanje. Ne znam zašto je ovako mračno i to. Mrak je očito. Nije mrak, nego sam vidiš. Okej. Pa eto, smo iz našeg rudnika. I vidio sam dva odlična komentara. Rekao sam nešto super klip i da pa nastavit ću snimati. I hvala vam na takvim komentarima, snimat ću što god vi želite. Ja sad ću raditi što god vi želite. Pa danas bi trebalo napraviti kućicu. Ovo malo nešto. Okej, pa šta bi trebalo biti takva kućica? Šta će biti u kućici? Ne znam još šta bi sve bilo. Ali sad ću raditi radionicu, neću raditi kuću. A prije sam dvije napravljene, ne znam. Za svaki slučaj moram ovo maknuti. Da bi mogu raditi tu radionicu. Moram dva sloja maknuti. Što baš i nije lako, ali eto. Ali ipak će ovo biti tu. Mobizen ključimo isto ovo. Okay. Ajde da... Samo da... Stišam tamo... Da, stišam... Se tiče. Da me možete bolje čuti. Jer da sam bolestan. Kao što sam oni oprostite zbog glasa. I sad je i on postavio. Neki su mi rekli da u komentarima da sam ja njega kopirao jer da ja gledam njegove klipove, da gledam, vjerujte mi, ja njega nisam kopirao. On je kopirao mene. Ja vidim ovo je dobar shader, evo kad kopate ovako je sa osje. To je sve super. Ja moram ovdje staviti blok. Moramo nešto, nisam napravio X. Nešto ću ovako. Sad bi mogu krenuti raditi tu radionicu. Okej. Evo ga. Oprosti ako puno ne pričam. Onda mi je puno pričam. Sam bolestan kao što su već čule, pa oprostite ako nije bilo dugo videa. Za mene bar prošlo 15 dana. Vama vjerojatno nije prošlo, ne minjem. Uzet ću malo ovdje kamena. Samo tako da mogu sam uzeti onaj cheats for Minecraft PE. Mogu sam uzeti tu manja items i mogu da... Jer ne bi nekoj god blokovi. Sjedstvo nisu mogu wood. Evo i ovo ne može. Tanki blokovi. Pardon. Oprostite. Da li ću dobiti isto ovoga što sam imao uvlečenog ili neću? Vidi kako fora noć, nisu nikad... vidio mjesec kako fora. Nisam znao da je ovako noć.
Jer ja nikad nisam vidio preživljavanje do noći, sam uvijek prespavao noći, nisam gledao s ovim shaderima. Pa eto, jako su lijepi po noći, a i po danu su okej. Ali tu se vidi slabo sjena. Šta? A možeš mi moliti dati taj svoj mač ili lopata, šta je već, lopatu mi daj. Da mi lopata baš treba. Nisu valjda dva. Mogu bar dio oklopa. Mogu bar dio oklopa dobiti. Bar kapicu. Daj. Ovo nije fair. Pa oni će mene ubit. Rekoh. Oni će mene ubit. Pa idem se to natrag vratit. A čekaj, ja mislim da tu ima cheat. Da sam stavio cheat. Ne. Da. Time. Set. 0. Aga. Super. Vidjet ću. Što ću opet umrijet. Pa ne želim da ću opet umrijet. Au. Dobro. Aga. Moram brzo trčat. Jer mi je na hard, tako da sam zaključit. Da, fuck. A ne, nisam trebao staviti ovaj mod. Nisam trebao mod staviti. Prvo pa sam imam onaj ultra hard, jer mi je na hardcore. A kad stavim na hardcore imam one ultra hardcore mobs. Što baš i ne želim imati. A lopata bi ostala jedino. I nisam dobio dioklo, pa nije fair. A bar kapicu. Kakvu kapicu? Uopće nije kapicu. Ne vidim. Ja je samo k sebi da kuvam to. Prostite. Onda već 5. put ponavljam da sam bolestan. Moram snimati video. Jer svi su mi stavili u komentarima. Aj molim te snimaj ono, Ja sam rekao, može sutra. Oni su, ako nemaš glasa, može prekosutra. Ja sam tek... Žao mi je što sam vas iznevjerio, nakon 15 dana sam počeo snimati opet. Znam da to nije bio sam jako bolestan, bio sam na infuziji. Tako da... Znam da nije pristojno, znam da nisam trebao to napraviti. Znam se, ćete mi slati u komentarima. Daj ne smaraj nas, ne laži. A slobodno to staviti, meni ne smeta. Ja se kudim da je to istina. Za one koji mi ne vjeruju. Treba da napravi neki prilazić, ovakav, da ne budemo u vodi, staviti. Ovo je bio zeksav. Ok, ljudi, još sam ovo da napravim. Sam ću još napraviti jer mama mi je došla, evo tu mi je baba. Spava, pa snimam dok je mama kad mene spava. Vidi da i to riješim, marš.